Aleksandra Dejanova djevojka pretvorit se od jedan put u Dalilu i reći zdravo doviđenja za zauzetog muškarca, a nije isto ni zauzetom muškarcu raskinuti ući u vezu s Aleksandrom puno lakše s Anđelom. Ostavi ženu zarad Anđela nego zarad Aleksandre. A isto tako nije ni njoj bilo samo tako. Pa ja da sam vagala ne bi ušla onda u vezu sa tobom, koji si mu uništio život prošle godine. I tekako sam bila svesna toga. I tekako sam bila svesna toga da će biti najgore. I nije me zanimalo. Tako da tati priča ne bi bilo. Da ti priča sada ti nekako. Kažem nešto, ja sam mu život dao u ruke. Istina. Vratio ga porodici. Istina. Dao mu, napunio mu pluća u baro komori. Istina. I dao mu život. Dobro, ajde. On nije, on je bio u kurcu totalno. Ali ne možeš da kažeš onda da sam ja nešto uradila, evo, da ne bi bilo, veliko, ne znam šta. Samo jednu stvari produkciju, pošaljite mi kompas, ja sam se totalno izgubio. Znate kad sam se ja izgubio? U ovim budalaštinama koje vi pričate. Čekaj, sam Miljana da to čekaj, da ja nisam bio sa Anđelom, isto bi bilo. Šta bi bilo isto? Ma ne, čekaj, pitam te da nisam sad nešto ni da kažem. Ja da hoću nešto da uradim, ja ću da to uraditi, ne može niko da me spreči. Cijela kuća. A što si to rekla? A što si to rekla onda? Samo malo da kažem. Što si rekla o tome? Samo malo da kažem, pusti me. Evo, ja da sam razmišljala o tome kako će ko mene da gleda, da li ću ja biti osuđena, da li će cijela kuća da ustane ovde da me napljuje, da li ću ja to moći da izdržim ili ne, ne bih se smuvala s ovim čovekom iza. Prva stvar. I ne bih ostavljala Dejana. Jedini pandam, znači jedino što je... Ajde, mogu ja. Druga stvar. Da, moje emocije, eto da kažemo emocije, neke čudne, su i dalje tamo, to jeste istina. Da, prijalo mi je. Da, da, ja sam to njemu rekla. Da, i njegove emocije. Ali baš zato iz te emocije jedini ravan ko može njemu. Ja, ona devojka meni rekla. Samo Miljane, molim te. Ne, nego da mu sudari kontra. Jedino ko je. Dobro, možda kažem, ček me podigo, zori se, hoćeš da izađem. Ne, sad čekaj samo da završim. Ja ću izaći, pa kad vi odlučite ti, mi ćemo. Ajde Miljane, dođi vam, nemoj ko malo dete da dođe. Pa ne, dođi. Dakle, ali ovde znaš po šta hoćete vi da kažete. Miljane, evo, ja gledaj mene. Vas dvoje mislite. A samo da završi rečenicu. Miljane. De, ja sam ustavni čovjek, me nas rekao da ustavim. Mislim, Miljane, a znaš i sam, mislim i gledao si, bio si ovde, da ovde devojke u ovom prostoru vole da prave ljubomornim druge muškarce. Ona je s nekim pogledima, uzela, znaš, ja meni došla prvo već iz ovaj. Ja pričam onako kako jeste. Marija! Pričam onako Marija! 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 Ja govorim sad ovi, da. Sama pričam, čovječe, niko mi nije rekao ništa što da govorim. Prvo večer. Kada je došla iz izolacije, meni je ovako pokazala na njegov krevet i rekla kao nešto joj je čudno. Da je tako bilo? Jeste. I ja kažem, ako bolite kurac. Razumiješ? I ona ovako, sutra večer kada je došla, ja pitam šta je bila i ona meni pokazuje kao do jutra su pričali. Ja, mislim, sad smo nešto malo naš, ali okej smo tad bili, ja kažem, nemoj ništa, je kurac, možda naš, otko znaš, vidi šta je, kako je. Tu se njoj, što ona kaže da je bila povređena, ja verujem u to. Jedino ko je mogao i ko bi, svako uradi nešto iz inata. A emocija prema Zvezdanu, naravno da postoji 90% devojaka, kako se on sviđa. I tu je ona verovatno išla. Ona je više verovala da on neće, zato što je u svežoj vezi s Anđelom. I kad je videla, znači da... Ne, neki inat kao meni terala i tela se... Ne, ona se vozila, ali nije verovala. Samo se gubi čofi. Ona se kaže, Filipe. Pa to se kaže onda. Ne njega, koji je od drugarice momak i koji je povezivan s tobom i koji ima veliku težinu i gdje ćeš sebi napraviti pakao. Drugo ne, naravno. E pa to je mašta te oštice. Možda ti ona, ona ti ne bi terala inat sa nekim momkom kog ti ne doživljavaš onako jednakim sebi ili nešto šta. Nego znaš. Ne tera sinat sa svaki. Ali je to jako brzo. Ona je to mogla da vozi još nedelju, dve dana. Međutim, kad je on prešao granicu, što je bilo za neočekivati od Zvezdana, da on iz neke velike ljubavi... I onda se ona tu... Onda je ona vidjela u jebote šta me snađe. I verovatno je tu, tu imala do... Hvala ti Miljane, idemo na naredno pitanje, dakle, srodno je o ovoj temi. Aleksandra, pitanje za tebe. Evo. Zašto si bacala poglede ka Zvezdanu da bi pravila cara ljubomornim? Zamalo da čovek ostane bez Anđela.